Institut pomoćne policije postoji u zakonu od 2005. godine. I sada je ključno pitanje koje ja hoću da postavim svim vlastima od 2005. pre naše vlasti, zašto su uvodili institut pomoćne policije i čemu treba da im služi pomoćna policija. Dakle, ni jednog pomoćnog policajca nismo angažovali nikada, dakle, ni jedan jedini pomoćni policajac niti je angažovan, niti je u planu da bude angažovan, dakle, pa je postavlja se pitanje zbog čega neko pokušava da se bavi samo lažima, samo izmišljanjima i zbog čega pokušava da ovu temu predstavi kao nešto što je produkt, da kažem, ove vlade. Postavlja se pitanje koje oni očigledno ne žele da postave pitanje svojim predsjednicima i svojim premijerima koji su vodili institut pomoćne policije u zakonu policiji. Zašto su uvodili ovaj institut 2005. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Zašto ovaj institut postoji od tada u zakonu policiji i zašto su uvodili pomoćnu policiju uopšte, čemu je trebala da služi svim vlastima do sada. Dakle, ova vlast nije angažovala ni jednog jedinog pomoćnog policajca, ni sada, ni pre godinu, ni pre dve, ni pre tri, dakle, ni jednog jedinog pomoćnog policajca. I postavlja se pitanje, naravno, zašto je ovo sada tema i zbog čega se ovo plasira, očigledno da bi se kreirala neka negativna atmosfera u društvu, da bi se time predstavilo kao da ova vlada radi nešto negativno i očigledno da bi to bilo kao nešto što je trebalo se stvoriti kao atmosfera 90. godina, što oni, jer oni žive u 90. godinama. Dakle, pošto ne mogu da smisle ništa, a pošto očigledno kada nemaju i dovoljno obrazovanja i znanja i ne znaju da su to vodili njihovi predsednici premijeri još 2005. ili 2006. godine, onda to rade na drugu stranu. I dok se i Vučić i ova vlada bore da obezbede neko novo radno mesto, neku novu fabriku, nešto novo za ljudi u ovoj zemlji, oni se bave kako da obezbede neku novu laž tog dana.